Pusti ama. To je to. Dobar, dobar. Zato mera 12. Puta 10. Znači ovdje ima 4 kubika, tako? Oko 4 kubika. Četiri kubika, to je, ovo dole je bor, da. A ovo gore je čamovina. Da. Znači, dimenzija je po 5 metara i po 6. 12-10. 12-10, da. Eto, izbrojite, ovdje ima. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, oko 20 komada ima. Glavno, ovo je trebalo da ide za zastavicu, tako? Znači da menjamo građu za zastavicu, ali čovjek nas izjebao i ostala je građa. 20 komada ima po 5 metara. Koja je cena? 6 kubni, 120. Cena borovna ti je 30.000, ovo ti je 36 čamo. Po kubiku? Da, da. Eto, pa računajte. Pored toga ima još palete. Palete su standardne. Metar sa metar 20. Od svakakih materijala. Ostavit ću vam još slike. 600 komada paleta, tako? Da, da. Znači ima tu, ima i u onoj prikrolici tamo, ostavit ću sliče. 600 komada po 650 dinara.